Dva grla nalaze unutar start mašine. Trka je puštena. Najbolje je startovala jedinice Miss Mazi. Miss Mazi na liderskoj poziciji u ovom trenutku. Potpuno poravnata se recimo Jojo. Tu je i Tyson. On je sada na drugom mestu. Atil Trlić na trećoj poziciji. Na četvrtoj poziciji je Jojo. Dva grla su u grupi. Miss Mazi vodi ovo nadmetanje. Na drugoj poziciji Tyson. Na trećoj Atil Trlić. Na četvrtoj poziciji je, rekao bi se sada, Party Flash. Na petoj poziciji Polja. Over the law. Do njega je Krstaš. Kroz Polja Hapamojo. Zatim iza Big Rock, Smiling, Klondike Fever, Border War, Iron Boy, Tribal. Trku vodi Miss Mazi. Miss Mazi Tyson. Na trećoj poziciji iznutra galopira Jojo, a Polja ide Atil Trlić. Na petoj poziciji je Party Flash, na šestoj poziciji je Smiling, na sedmoj poziciji je Hampamojo. Zatim Tribal. Tribal se priključio ovoj grupi konja. Na začelju daleko iza Krstaš. Trku vodi Miss Mazi. Miss Mazi Tyson, treća pozicija, Atil Trlić, četvrta pozicija, Jojo, peta pozicija, Hampamojo, šesta pozicija, Party Flash, sedma pozicija, Tribal. Trku